Dobar dan, evo nas ponovno Andro Gamer AD, danas ćemo igrati Minecraft Survival. Evo, našao sam sad neku drveće. Što se sluša? Malo jače. Ja mislim da je hrastovina. Pa prvo mi igra. Jest hrastovina. Uzet ćemo još. Primjer 10 ne nakupim. Ima još, evo uzet ćemo. Što više, to bolje. I sada ćemo... Sada idemo, da kažemo, druga ostrva. Evo, nalazimo sada na neko ostrvo. Ovo je samo onako pesak. Ništa više. I tako. A sad će čudovišta. Šta je ovo, ne vidim. Rakija nije ništa. A šta je na dole? Ostava pod novim. Po novim ne mogu da idem. Evo ih. Dođi. Jadi majku. Gledam da ovo puca. Ja ništa ne vidim, pravo da vam kažem. Eno ga tamo. Ovaj mali je jako brz. Nikad ne više nema tako. Njegova mamica će njegova mama ili tata dođu. Će oni mene da ubiju. Ne bude, neću ni ja njih, neću ni oni mene. Kvit. Ali oni hoće mene. Kao da je njihovo ostrvo, možda i jeste. Ga. Au, ovdje strelaca ima. Begaj. Dok te nije ufatio, ako te ufati. Jebo si ga. Begaj, dakle si došao. Ja ne znam dakle sam došao. Bežimo još. Je kao neki broj da je pao, Bože me sakrije. Kada će više dan? Blizini su. Da ga nahranim. Kako sada je? Jeli? Gdje puni se srca. Ne idem na ostrvo. Očigledno da su odustali da me teraju. A, eno ga pauk. Da ga
kuda možeš. A pa kaže ništa ne vidim na mojoj kameri, samo da. Evo. Samo i ova da me napadne. Znači sam trkla. Zapisano. Imam 2 cijela srca, ali jedan udarac onog pauka i gotov sam. Sada koje sam ja strane došla, da mi ne znam. Trebalo. Tako. Kada će dan ova noć? Dobro nije pauk. Pauk se daje, očigledno. Ono braću, mama. Temdaju. Šta da vam kažem? Tamo čudovišta. Nema. Evo ga. Molim se. Mesečina. Tamo nije bilo. Ne znam odakle. Idemo. Rezamo. Djapok. Evo ja ga vidim. Idemo tamo, a ono nije. Sad ne mogu. Eto, to je sve bilo za ovaj klip. Hvala vam što ste pogledali i subscribe-ovite. Doviđenja.